Dakle, napunit ću akvarijum vodom. Voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo s akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću plastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaonik, a posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje. I loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. Dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je. A u
mali akvarijum ću staviti roze ligavca. O, kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. O, da! Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da, na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da! Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. O, da! A sad ću napraviti garderobu. Odlično! Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga! Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo! Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Još te kod Wednesday, kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow! Ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate šta vole vaše omiljene lutkice? Wow! Dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, a meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Jao, kako velika čokoladna piletina. Divna je. Jedva čekam da je probam. Dobro, ni moja piletina nije loša. Miris je super. O da, to je mnogo ukusno. Topi se ustima. O, kora je tako hrskava. Ekstra. Jako mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Eto, odlična piletina. To je bilo ekstra. A još i jako ljuto. Nije mi dobro. O ne. O, kakav užas. Moja piletina istopila se. Kako tužno. Zašto si to uradila? Nisam namerno. O, znate šta ću da uradim? Sipat ću čokoladu u lepu čašu. Napunit ću do krajeva. I dodati marshmallow. O da, sad imam lep čokoladni koktel. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. Da, znala sam. To je prelepo. Wow, nugle! Odlično! Od mene su čokoladne. Jedva čekam da probam.
A šta je kod tebe? A kod mene su obične, ukusne nudle. Priznaj da sam ja imala mnogo više sreće. Pa dobro, šta sad? Uzet ću viljušku i namotat ću nudle na nju. Wow, tako su ukusne. U stvari, šta će mi viljuška kad imam ruke? Da, tako je zgodnije. Wow, to su divne čokoladne nudle. Nisam jela ništa bolje od ovog. Fuj, odvratno. Samo mi da vidiš. Super, a ja sam završila. Pa dobro, onda sad ja. O, nudle su tako vruće. Ješću polako da se ne opečem. O, ukusno, ali jako vruće. O da, sviđa mi se, ali treba ih malo ohladiti. Hajde, hajde. Umorila sam se da duvam. Da, može da se jede. Super, ali neću moći svaki put da duvam ovako. Treba nešto smisliti. O, imam ideju. Da, koristit ću ovaj mali ventilator. Jo, sve odletelo. Nema veze, uzet ću još. Pa šta je to? I još? Jo, ipak je to bila loša ideja. Oho! Izvini, nisam mislila da će tako ispasti. O, kakvo je to jaje? Ne razumem. O, gledaj, puca. Neverovatno. I izašlo je pile. Kako slatko. Izgleda da mu su se dopale nudle. O, kako slatko. Opa, ja imam čokoladnu tašnu. Čokolada je jako ukusna. A šta je kod tebe? Ja imam pravu tašnu. Pitam se, šta je unutra? Treba je otvoriti. Ali prvo ću ja probati svoju tašnu. O, unutra ima nešto. Sad ćemo da vidimo. O, čokolada je super. Baš mi se sviđa. Opa, a unutra su rumenilo, puder, šljokice, četkice, karmin i senke. I sva ta šminka je napravljena od čokolade, zamisli. Karmin je baš ukusan. A kakve su četkice rumenilo? Sad ću da probam. To je ekstra. Oduševljena sam. Moja tašna je stvarno divna. Nastavit ću da jedem svoju šminku. Da, planiram da pojedem sve to. Jo, to zaista izgleda super. A hoćeš dati meni malo, molim te? Naravno da ne. Jedi svoju tašnu. Pa nema veze. Dobro, pogledat ću šta je kod mene. O, i ja imam šminku unutra. Samo što je moja šminka prava. Wow, tako je lepa. Sad ću se našminkati. I još malo. Sad usne. Rumenilo. I eto. Pogledajte kakva sam lepotica. Izgledam prelepo. Oho, tako si lepa. A da li možeš i mene da našminkaš, molim te? Naravno. Sad čekaj malo. Prvo sjaj. Da, malo ovdje. Bićeš mnogo lepa, ne brini. Eto, sad si prava princeza. Jel jesam? Sad ću se pogledati. Šta? Šta si uradila sa mnom? Zašto? Sad ću te prebiti. Stani! Stići ću te. Šta je to, luk? Samo luk? To nije dobro. Šta je kod mene? Isto luk, ali neobičan. Hajde da vidimo ko će biti prvi. O ne, izgubila sam.
Hajde, prijetno. Jo, neću to da jedem. Fuj, luk je odvratan i mnogo gorak. Užas, to je još gore nego što sam mislila. Plače mi se od njega. Fuj, još i tako smrdi. Povratit ću. Gotovo, pojela sam to. O ne, loše mi je. Izvini. Fuj, kakav miris. Nepodnošljiv je. Izvini, nisam utela. Hej, kako si, Miley? Šta da radim? Smislila sam. Moram postati doktor na kratko. Spremna sam. Još jednom. Hajde. Kako si? Sve u redu? A moj luk je ukusan. Ispade da je od čokolade sa bombonama unutra. O da, to je divno. A šta je? Daj meni malo, ipak sam te spasila. Dobro, izvoli. Hvala puno. Wow, to je zaista ukusno. Sad čim da ukrasim kuću kad nemam ništa. Ovoj paučini tu nije mesto. Možda ću u smeću naći nešto zanimljivo. Šta da radim? Kolač. Baš ukusno. Šteta što je bio posljednji. Šta? Fuj, kako možeš da jedeš to? Mirno, devojke. Ovaj kolač mi je dao energiju i došla mi je nova ideja kako da ukrasim kuću. Sjećam se da sam sinoć u smeću vidio lepo pakovanje za poklone. Evo ga. Da, tu su i novine i pakovanje od jaja. Pogledajte koliko svega sam našao. Svaka mi čast. Šteta što nemam lepka. U stvari, što će mi lepo kad mogu samo polizati papir. Ja sam genije. Zaboravio sam na krov. Kako je dobro što sam našao sve neophodno. Da, ovako krov izgleda mnogo bolje. Pogledajte, devojke. Bravo, Mike. To je jako ružno. Šta? To ćemo još vidjeti. Nisam još završio. Šta je smislio? Šta će ti karton? Od njega ću napraviti slatku jelku. Sad čekajte. Evo je. A sad ću je ukrasiti. O da, to je preslatko. Zar ne? Usput, ja jako volim jabuke. Imam celu kesu jabuka. O da, mogu i da jedem i da ukrašavam jelku. Cool. Mislite, pošto sam siromašan, neću imati ukrasi? Kako da ne? Nacrtat ću ih. Evo zvezda. Pogledajte. A jelka je divna. Zadovoljan sam. Jao, zašto ne gori? Pogledajte šta još imam. To izgleda mnogo dobro. Da, svaka mi čast. Naduvat ću još jedan. Tako je. A sad, preterao sam i balon je pukao. Napadaju gospođica Britney, spasit ću vas. Hej, stani Henry, sve u redu. Samo je pukao balon. Nije bilo nikakve eksplozije. Sljedeći put nemoj me sramotiti. Slobodan si. Znate na što me podsjeća ovaj beli papir? Liči na sneg. Da, sad će moja kuća biti još lepša. Da, tako je. Čekajte. Od ove rolne ću napraviti teleskop. Britney čačka nos. Vidim sve. Ups. Dobro, ne boj se, neću nikome reći. A šta radi Mandy? Ona kao uvijek daje autograme. Trenutak. Eto, izvolite. Ne tako brzo, prijatelju. Pomozi mi da ukrasim kuću, onda ćeš dobiti autogram. Razumeo sam. Dobro, sad će sve biti spremno. Odlično, čekam. A možeš početi da farbaš krov? Naravno, za vas ću učiniti sve što poželite. Nije nikakav problem.
Tako ste lepi. Ne mogu da skinem pogled sa vas. O Bože, ups. Jao, kako sam se umorila od ovih fanova? Je li to sve što možeš? Čekajte. Stavit ću još ovu lepu rasvetu. Da, baš je lepa. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. O, hvala. Ali to još nije sve. Doneo sam vam još roza jelku sa velikim zvezdama. Jel vam se sviđa? Recite. O, to je super. Evo vaš autogram, ali nikakvih poljubaca. Doviđenja. Ćao, čao. Fuj, odvratno. O, kako divna jelka. Nedostaje samo snijega, tačno. Zdravo, hvala puno. Čekam. Da, zdravo. Hvala još jednom. Sada imam sve što mi treba. O, kakva lepota. Oduševljena sam. Evo vaših para. O, baš sam zadovoljna. A vreme je da stavim novu bundu i da zapalim par selfija u svom novom dvorištu. Ćao svima! A majki i ja smo već ofarbali naše kuće, a Britney je odlučila da je izgubi. Veoma smešno. Halo, hitno mi treba pomoć. Da li možete da ofarbate krov moje kuće sa helikoptera? Super, dobit ćete nagradu. Hajde, čekam. O da, kakva lepota. Baš mi se sviđa ova zlatna boja. Ćao, čao, hvala još jednom. O, a znam ko će mi još pomoći. Ćao, dragi. Ti si najbolji dizajner u ovom gradu. Imamo izazov, treba mi tvoja pomoć. Šta misliš o mojim konkurentima? Pogledaj. Pa? Da, slažem se. A šta misliš o njenoj kući? Da, nije nešto, ja tako mislim. Treba mi tvoj genijalni ideje. Počet ću od crvenog samota. Baš je modern sad. Pretvorit ću tvoju kuću u jedan veliki novogodišnji poklon. Tako da će da sija jače od zlata. Usput imam nekoliko poluga zlata koje će učiniti moju kuću ne samo najlepšom, već i najskupljom u gradu. Da, tako je. Šta misliš? Meni se jako sviđa. Dodat ću još par detalja. Tako je. O, za malo da zaboravim. Ovo je novogodišnje čudo. Kako ti se sviđa ova bela jelka sa zlatnim ukrasima? Wow, to je predivno, ti si genije. Baš sam ti zahvalna. A nema na čemu. A mislim da moje zlatnoj kući nedostaje samo kiša od para. Da, tako je. Super. Hvatam. Hej, lopove. Nemoj krasti moje pare. Idi u svoje dvorište. Marš. Imamo izazov. I sigurna sam da ću pobediti. Pogledajte. Moja kuća je savršena. To je tek početak, lepotice. Ukrasili smo kuće s polja. A sada ih moramo ukrasiti unutra. Na pod ću staviti tepih. A za zidove mi ne treba ništa. Samo farba i moje ruke. Da, ukrasit ću zidove otiscima svojih ruku. Izgledat će baš zabavno i neobično. Gledajte, baš mi se sviđa. A sada treba dodati malo zelene boje. Tako je. Wow. Zatim ću dodati žutu boju i crvenu. Ne trebaju mi nikakvi dizajneri, ja sam najbolji dizajner. Police ću napraviti od kutija. Tako je. Unutra ću staviti svašta nešto. Da, divno. Još malo. Super. Gledajte, ovo je Deda Mraz. Za malo da zaboravim. Gde je? Evo ga. Neka visi tu.
Znate koga ću napraviti od ove stare lampe? Nikad nećete pogoditi. To će biti mali Sneško. Ha, zar to nije preslatko? Da, stavit ću mu šal. I to je to. Neka bude tu. Ha. U nekim novinama sam video pogled na alpsko selo sa planinama, kućama i šumama. Da, baš to mi treba. Hoću svaki put da se divim ovom lepom prirodom. O, da, divno. Ja umorio sam se. Piću kolu i uživati u svojoj novoj kući. O, usput, da li želite jedan lifehack od mene? Od limenka mogu napraviti ovako dobar stočić. Ha, sada imam sve potrebno za novu godinu. O, da, ja sam presrećan. Dodat ću još nekoliko detalja. I to je to. Moja kuća je savršena. O, zaboravio sam na vreću za sedenje. Sad je sve tačno savršeno. Od čega da počnem ukrašavanje kuće? Prvo ću staviti na pod mekani tepih da bi me grejao. A na zidove ću okačiti lepe zvezde. O, da, preslatko. Ja li gde da čuvam svoje krune sa takmičenja lepote? Tačno! Napravit ću lepe police u obliku srca. Preslatke su. A dijamanti na kruni će sjajiti i stvarati divnu atmosferu u kući. O, da, ukrašavati kuću je tako zabavno. Pogledajte, a ovo sam dovezla iz Pariza. Preslatko. Ovo ćoše ću staviti stočić sa ogledalom. Da, ja sam mnogo lepa. Tu ću raditi sebi manikir. Pitam se, hoće li stati ovdje sva moja šminka? Sad ću proveriti. Ajde, tako, još malo. O, sve stalo super. A za Božić moji roditelji stavljaju čarape za poklone. I ja ću raditi isto. Da, ispalo je divno. Nešto nedostaje? Tačno, trebaju mi jastuke. O, da. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Oduševljena sam. Sada mogu da zapalim selfie. Kako sve užasno izgleda. Treba to hitno popraviti. Prvo ću staviti jastuke na pod. Odlično. Da. Okačit ću ove zlatne zavese na prozor. Divno. O, ali to još nije sve. Treba mi još crvena zavesa. O, divno. Moja soba izgleda baš skupo. Dodat ću još ovo. Divno. I zvezdicu u sredinu. Preslatko. O, kako sjaj. Oduševljena sam. Dugo sam razmišljala koje police da stavim, a onda sam odlučila da mi trebaju police u obliku kruna, jer sam ja kraljica. Da, jedva čekam da mi neko dođe u posjetu. Hoću da vidim njihovu reakciju na moj dizajn. O, to je savršeno. Ja imam baš dobar ukus. Najbolje od svih. A tu ću staviti stočić. Na njemu će biti anđeo. O, divno. Dodat ću još par detalja i to je to. A na zidu će visiti televizor. Da. Hoću da gledam novogodišnje filmove. Obožavam ih. Ha, baš cool. O, to mi je omiljeni trenutak. Dakle, vreme je za spavanje. Uskoro će doći Deda Mraz i doneti vam poklone. Spavajte, deco. Šta da poklonim Britney? Mislim da će joj se dopasti ovaj zlatni poklon. Za našu kraljicu lepote Mandy također imam dobar poklon. Ups, mene nema ovdje. Santa! Jeste ga vidjeli? Upravo bi ovdje.
Donao nam je poklone! Jao, to je burger iz mojih snova. Više neću biti gladan. Hvala, Santa! Wow, i meni se sviđa moj poklon. Odavno sam htjela takvu roza lizalicu. Izgleda prelepo. Wow, super! Kod mene je torta u obliku para. Kako je slatka! Baš mi se sviđa. Šta? Drugari, gledajte, ne mogu da verujem. To je Deda Mraz, leti na severni pol. Srećna Nova godina! A šta želiš, draga? Molim te, napravite mi tortu. Važi, to nije problem za takvog profesionalca kao ja. Uzet ću okrugli kalup i iseći sredinu. Imat ću 3 sloja i svaki treba lepo premazati ukusnim kremom. Prva kora je spremna, mogu preći na drugu. O da, savršeno. Lepo ću sve razmazati. I dodati med. Hej, bako, ja sam ga prvo uzela. Ne može, a meni je potrebnije. Ne zanima me. Nećeš na dobar način? Onda eto ti. Mamice, sklonite to od mene. Upozorila sam te. Dakle, gdje je moja vilica? Treba će mi još. Gotovo. Vreme je da krenem da kuvam. Sipat ću med u centar torte. Lepota. Sad mi treba krema. Ukrasit ću sa njom svoju tortu. A gore ću staviti žele bombone. Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Ona voli bombone. Pa, zar je ovo ukusno? Bolje uzeti žvaku. Jo, ne mogu da otvorim teglu. Pokušat ću ovako. Hajde. Ne? Dobro, onda imam testeru. Pazi! Ostani, draga. Sad će baka sve otvoriti. Eto, vidiš? Hvala, bako. Ti si super. Ja mislim da je žvaka mnogo ukusnija od meda. Još i sa ukusom jagode. Ne mogu da odolim, moram da probam malo. Gledajte, sad će biti balončić. Op! A s polja ću ukrasiti svoju tortu uz pomoć trake Huba Buba. O da, izgleda odlično. A gore ću da stavim logotip. Odlično, svaka mi čast. Slažem se, umjesto meda bolje uzeti nešto drugo. Ja biram sirup Skittles. Znam da ga sva deca jako vole. A od slatkiša ću napraviti šareni ukras i ukrasiti tortu okolo. Kako vam se sviđa moja etiketa? Usput, jestive. Ja sam završila. Prijatno. Koliko torta! Tako sam gladna. Ovdje piše Skittles. Cool! Kakvo ukusno punjenje! Ovo je fantastično! Čak ću i prste da poližem. Ova torta izgleda da je od bake. Prepoznajem njene žele bombone. Zanimljiv fil. Je li i to med? Cool! Da, sviđa mi se ova torta. Sada moram da zagrizem žele. Sjajno! Sad ću probati treću tortu. Wow! Je li to žvaka unutra? Pogledajte, sad ću da naduvam balon. To je zabavno! Pobedila je sestra. Ja, stvarno? Hvala! Svaka čast! Šta sada? Čekamo novi zadatak. Molim te, napravite mi kućicu od medenjaka. Šta? Kuća od medenjaka? Kako se to radi? Vrlo rado. Baka ih jednostavno obožava.
Mogu i ja to. Imam specijalno oružje za to. To je najoštriji nož na svetu. Sa njim ću brzo iseći savršeni oblik kuće. Stavljam sve detalje na pleh i šaljem to u rernu. A bako, šta je to kod vas? Jao, jedva sam donala. Skupila sam najsvežije povrće iz svoje bašte. Sama sam ih uzgajala. Slatko ni zdravo, a mnogo bolje je napraviti kuću od povrća. Treba će mi sir i specijalna kašika da bih ga stavila na tanjir. A zatim to sve treba razmazati. Odlično! Sada mogu staviti šargarepu i krastavac. Sve detalje fiksiram sirom. Izgleda veoma lepo i čvrsto. I naravno treba brokoli. Divno. Što bih se mučila kada mogu uzeti gotovi keks? Njega ne treba ni seći, ni peći, samo umočiti u nutelu i staviti na tanjir. Još krov. Drži se? Da, odlično. A ukrasit ću kuću marshmallowom. To? Zaboravila sam da ga ispečem. Oho, kakav moćan brener. Moram biti oprezna. O ne, šta sam uradila? Izgleda da sam preterala. Jao, kakav užas. Šef neće dozvoliti da u kuhinji bude vatra. Vatrogasno vozilo već ide. Poslaću vam šlag kao pomoć. Hajde, požuri. Kakav užas, šta da radim? Je li to šlag? Nadam se da će mi pomoći. Hvala, šefe. Jao, bože moj, prepala sam se. Kod šefa je sve uvek pod kontrolom. Dakle, vreme je da stavim svoju kuću na stalak i premažem je kremom. Pogledajte kakva lepota. Nedostaju samo bombone ili zalice. Bravo meni. Posljednji dodir. Gotovo. Sestro, završili smo. Oho, ne mogu da verujem. Wow! Ovo šta? Jao, izgleda da je tu preživeo samo meda. Pa dobro, njega ću pasti. Ne, to ne valja. Baka je napravila kuću od povrća. To je zanimljivo. Ali nisam oduševljena, ne volim povrće. A ova kuća izgleda ekstra. Jedva čekam da je probam. Uzet ću prvo vrata. Ukusno. Uzet ću još i lizalicu. Super. Ovo je najukusnija kuća od svih. Pobeđuje šef. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. O da. A šta je tamo, draga? Još malo, gotovo. Želim hamburger. To je previše jednostavno za mene. Opet brza hrana? To nije zdravo. Super, došla si na pravo mjesto. Za ovakve slučajeve imam kutiju odličnih krofna. Mogu ih koristiti umjesto lepinja i ne moram ništa da spremam. Samo ću ih preseći na pola i staviti čokoladu unutra. Eto, nije ravno. Nema veze, sad ću to popraviti. Savršeno. Gore stavljam kisele gumene bombone i prelivam to sve čokoladnim sirupom. Divno. Jao, to je šećerna bomba. Ja ću spremati klasični hamburgeri. Uzet ću 3 kiflice različitih boja i seći ih na delove. Zatim ću napraviti pljeskavicu od mesa i ispržiti je. Tako je. Savršen oblik. To je to. Pljeskavica je spremna. Mogu je staviti na lepinju. Dalje ide paradajz. A zatim nežan sir direktno iz Francuske. Zatim malo paradajz sosa i divni hamburgeri su spremni. Svaka mi čast.
A kako ti se sviđa moja lepinja, šefe? Baš je slatka. Hvala, i ja tako mislim. Unutra ću staviti svežu hrskavu salatu i pljeskavicu u obliku srca. Hrana mora da se sprema s ljubavlju. Krastavci, paradajz i drugi deo lepinje. Jao, Mila, dosta je. Da, upravo si. To je to. Kakva lepota! Ovaj hamburger izgleda fantastično! U stvari, izbliza ni nešto? Ne. Neću slatki hamburger. Wow! A ovo jelo je ekstra! To je bilo genijalno spremiti 3 hamburgera! O, divno! Baš mi se sviđa! Idemo dalje! O, kako slatko! Sigurna sam da je to baka pravila. Wow, i ukus je ekstra. Svaka čast. Baka je pobedila, čestitam. Ja? Bože, hvala puno, dete. Za baku je to najbolji kompliment.